Jeste, jeste. Sad za blokiranje skokova, to ti je 50-50, posle određenog vremena krene. Pa dobro, to je logično. Znači, slušajte, uslovi su vam popravka, to su dva uslova, pošto ima dva taoca. To je jedan uslov. Rexone. Evo vam jedan uslov, evo vam taoc. Jesi poslao? Poslao sam, ali nije ta, ne mogu naći tu sa stokinom glavom, buras. Uzmo to. Čekaj. Nismo mi još spremni, možete vi sesti, ali čekaj. Bože, čekat ćemo mi ovo. To je to, to je. Jesi ih pogledao? Jesi, jesi, dobra slika. Ta slika, ali stokina glava još ima, ali... Ajde, Tauc, slobodan si. Bože, krećemo, ajmo. Ne, čekaj. Krenuli. Mehmete. E, kako je? Kad te uvatim u puna, kad te... Samo fair play, nema tunela. Pa, nema pojma. Imam ja dvije. Nije mi gotivna nešto ta ekipa. Stori, daj i oba, pa će ti... Ma izađi napolje, oni su napolje u autu, pustili taoca, čekam. Gdje si ljepotice? Bebo. Jer imamo strogasno strovo, ima, ali redko kad se ima. SCS igraje. Sad je kao krenuo nešto posle. Kada ćeš, brat? Pujava se. Padaj, uglavna. Hajde. Da, konačno. Jeste spremni? Iskoristio kit za popravku van auta, majke ti. Mustanga. Ti je reći puno. Rotacija milijona kada. Ježim se. Uuu. Da je to. Zanimljivo se ježim. Pošto je Sunrise, ide Mehmet. Idemo odmah na skok. Ide Mehmet, Mustanga. Nije Sunrise, buras. Motori, pa svi ostali. Jel može? Ajde. Jesi spremni? Da, ajde. Jel si spreman? Ajmo, vozimo. Možda. Idemo. Krenuli smo ljudi. To. Odmah neki skok tu. Sad će doktor. Opa. Freestyle. Sad će doktor. Imamo jednu potrebu. Demi, reci, mogu ti malo kompresiju nabijat da bolje voziš? Da. Znači, motor je samo iza nas. Da, pobjegu se. Motor je ustak, pobjegu. Slađe. Odmah idemo na skok, šajs. Moramo zbog ovih. Ajde. Ljudi, mi idemo lagano pravo. Koliko dobro voziš. E, si tu, Česa? Ej, yeah, my guy, žuti skuter. Krenuli smo. Jel tvoj žuti? 100%, brate, moj žuti. To, boca je spremna. Ti vatrogasci vreli treba lupi sport. Boca je spremna. Ne znam da ćeš fula, bro. E, ali slušaj, Česo, kad skočim kod tebe, samo lagano vozi, brate. Lagano. Ajde, pa ti sad kad skoči i poklope na... Česo, da ti kažeš, brate, on će promaš skok 100%. Pa slušaj, brate, samo lagano. A prolazimo 100% ljudi. Jebe se njemu kad je tamo. Nije pop failo nikad ništa, vjerujte mi. Tu ravno. To. O, igram šah s njima. Šah. Ajmo da čitamo knjigu negdje. Bajcite mane za hajde. Ljudi, kako ćemo mi heliju pobjeći jebote? Pa jedan jetski past. Jedan jetski će ti past. Jedan jetski mora da padne. Pa neće, ja ću imam boce za ronjine. Tu smo za 20 sekundi. 20 sekundi? Malo više. Nismo. Ja to si iskreno uplačio. Uj, gled, policajac u njegu. Jel ima nekog? Ne. Sad kad se ugušim. Dajmo svi maske. Sad će oni ispred tebe, vidit ćeš mga, gledaj se na mga. Ja ti kad budete blizu. E da, hoćemo. Sad smo na lijevom autoputu, smo kod Paki. Znači, blizu smo baš. Jebe, kako se ova maska koristi, brad? Koristi kad ti ostane jedan balončić. A ne, mislim, samo stisne. To je to, tu smo za 30 sekundi, ajm! Jesi, stavi jedan naslad. Jesam. Česo, jesi spreman? Nemo, ovo. Ja se plašim. Idemo. Oj, već znaju šta se dešava. Znaju već. Gledaj kako ovo za... Pa ne može, ja se ga ne može uvodu toliko odskočiti. Mi smo na početku godine, nemoj se nas pobiti. Joj, oćemo, pacite. Ozbiljno sad. Čekaj, pomjerite tu nas malo. Malo se pomjerite. Malo. Samo malo. Malo, kako dilo? Najbrža pljačka. Ja se plašim, ljudi. Šta ako mi nema helija tamo? Sve, kada smo ustav tvoj za kresti za tavijan. E, evo nas, skačemo. Tu
tu smo, blizu su ja. Ne skačemo još, za 7,5 sekundi skačemo. Kada mi gledamo u vas, gledamo u vas. 7,5. A gledaj PD, čitav PD, ima 84. Nemoj flat, molite. Stani, kažem. Nemoj, je samo flat. S lijevo strane, moraš malo od planinu se odbiti. Ravno. Dobar! Dobre, padu, tu mi prilazimo. Evo nas! Prilazi! Stani. Ajde. Žuti je moj. Brzo jedan. Sjedi! Evo ga, to je to lagano. Ajmo. Vozi. Znaš gde. Na nama. Dobar skok, ljudi, idemo. E sad polako ovdje, polako sam. Neko prema paletu. Ja idem od mene, prameri heli. Za vama, mi smo čisti. Samo lagano. Ovdje ne mogu nam ništa, razumeš, samo idi polako zbog toga. Lagano. Dobro, vi ste svi pobjegli. Niko, da. Izašli ste iz vode prerano. Aha, to je ono za bar. Ovdje moraš baš polako da znaš. E to, jer ako opadneš desno ili levo, ako odeš, ne možemo se vratiti. Evo ih automobili desno. To, polako. Nabijaju ti pritisak, nemoj da padneš po pritisku. Koliki mi je pritisak, brate. Na vama, jel? Deki Savić, hvala za 100 eliksira, ljubite, brate. Ja vam predlažem da zgažete i da ranite. To ovdje levo. Ugoj, koliki vodopad, ja ovo nisam snimao. Ovdje levo, da, sad ideš levo. To je to. Oni su sad ispušili, idi sad pravo. E sad ideš ka lokaciji, jel ti vidiš lokaciju? Da. E to je to, tu nas čeka heli. Idemo. To je to. Ako je neko ukro heli, stream stajde. My guy. Eno ih oni desno, ali vidiš? to, ne ovdje, još malo pravo. Ostavio sam heli, sve je spremno. Koja je prva ili ima heli? Živ, jesaj i popes, a živ. Evo ga heli, levo, vidiš, to je to. Vozi levo. Da, mi pobjegli. Bravo, mi pobjegli. Ja vozim heli. Da, my guy. Beži u kurac. Radi. Ne radi. Evo ga radi. Dobre, to je to. Idemo. Da, ja ću plan. Sve kod mene, diamant. Nije sve. Samo dobar plan.